Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. Stand by you forever. You can take my breath away. My mind. Well, I don't care, you're here tonight. Da li vi ne duša svojom slobodnom voljom stupati u brak s ovdje prisutnom u Katarina Petrović? Da. Da li vi je Katarina svojom slobodnom voljom stupati u brak s ovdje prisutnom u Katarina Petrović? Da! My breath away. I can be your hero. I can kiss away the pain. And I will stand by you forever. You can take my breath away. You away. I can be your hero. Thank you.
Thank you.
stari svaca dedus. Taj, taj. Stari svaca. Da. To nije tako još jedno. Mudro se prenaći. Mudri! Svako sreće. Da budu najsretniji. Tako je, tako je, daj Bože, ani Bože. Daj, daj, nema. Daj Bože. Hvala, daj Bože, daj Bože. Bože, pomozi prijatelju. Neka budu sretni mladenci i dugovečni, da su Bože u nože, da im Bog da svu sreću na ovom svijetu. Neka lijepe malo na ovoga dedu, da je peke, da je peke, da će Bog, da će Bog, da će Bog, da će Bog, pa sam reći, da je peke, da će Bog, da će dobrodošli. Bolje vas našli. Lep provod, želim danas svima prijateljima. Hoćete mi da vam radilo mnogo. Hoćete mi nosi da ti što su da mi vas da se dostavu da popiju. Nema potrebe. Na, evo, prvoj kući. Hoće pa malo da... Tako. Bože. Eko dobro mi vama došli. Živjeli prijatelji. Živjeli, dobro ste nam došli. Bolje vas našli. Imate delinu. Pepe, tamo tu. I mi imamo. I mi imamo. Radosno primi znaju, lepa je lakro veće, lepa noć je puna. Majko, radosno primi znaju, lepa je lakro veće, lepa noć je
oženi smo naše druga, iako je mlada. Zopevamo zomna, ovu pesmu sad, hej! Oženi smo naše druga, i nije baš moj mlada. Si slušao i rekao ženu, i nemoj da se... Malo pažnje. Samo malo pažnje da na to ćemo pričati. Ljudi, dođemo, ajde da popričamo malo ovako. Htio bih da kažem samo par reči. Šta je to? Da danas ovaj dan bude da protekne u najboljem redu. Da našem zetu Nebojši i Ekaterini, da Bog sve najbolje. Godine da se opet sa kuma vidimo, da on ima obavezu, radi svoj posao. Mom bratu Zlatku iz Najke Nini bi isto poželeo sretno prijateljstvo, da se ponosite i vi sa prijateljima Petrovićima i Petrovići sa Veljkovićima, da to bude uzijavno prijateljstvo. Neka su živi mladenci i svi gosti živeli. Imamo danas da pijemo, da se družimo. Sad je muzika dole malo ispred, da uzmu ljudi barče, ovo što je brat Zlatko krenio, pa nastavljamo dalje. Svi gosti živeli! Svi gosti živeli! Ovo je muzika da nije. A dobro, koliko vi cenite Nebojšu? Kako će, koliko vreme? Mi ne kupujemo Nebojšu, nego i kaču. Ne kupujemo ni mi kaču, ne. Mi samo pregovaramo da uđemo. E, ali pazite kako je sledeće ponuda da bude. Ne, pa, ajde ti kaži bre, nema pregleda. Jesi ti devet beš, jesi? Dobro, ja s tobom samo da pregovaram. Zašto pregovaram sa svim ostalim? Ne, pazi. Jesu da vidim ja da je u setu. Ja sam u tetku. Možeš tu da spusti slobodno dobro. Da, to je dobro. Ajmo, idemo dalje. Nema dalje. Koliko cenite kada? Nema dalje. To je to. Pa dobro, to je to. Ništa, onda vidimo se neki drugi dan. Ok. Ništa sad, završi, aj dalje. Mere nazad, ne puštaju. Ne vraćaj se, ne vraćaj se. E, pa onda ne govori si. Ajde, prijatelju, ajde. E, je da pustimo, čekaj, je da pustimo Luka. Evo, čekaj da pitamo Luka, da pustimo Luka. Ja i ti, ako oni ne može prije. A, ne, vidi se ne prije. Bože. E, da pustimo, a? Bože. E, da pustimo, a? Da ne puštamo još. Puštaj se! Ajde, prije. Morali smo malo. Ajde, neke sa sretom. Dobro došli. Morali smo malo da odužimo, malo da. Majka, puštaj ćevi, kako mi će doći, da dočekaš Nebojšu tvoga. Prošle su mi, nemojačke noći. Mnogo, a? Mnogo. Velika, velika. Velika, velika. Velika, velika. Ljubičastu devere, ništa isto. Ja te molim samo da se malo. Ljubičastu. Ali smo na vrata probavljali. Nešto mi ovdje. Nešto mi nije. Ajde, ajde. Ajde, ajde.
Svaka jabuka zavali, da sagrane jabuka gore, devojačka vrata da otvore. Harmonike glase čuje puške, čuje pulje. Slavovi su moji sada stigli, do ti velike cipele. Nisam što da mansuje. Nisam što da mansuje. To je mene moja majka davnima spremala. Acko, znaš kako ide od palca? Dever, mlado, prsteno je. Čuj, kume, stari svate. Dever, mlado, prsteno je. Čuj, kume, stari svate. Dever, mlado, prsteno je. Na koji prsteno je? Srednji. Bravo! Ajde, devojke, dođe držite, Jovana. Ajde, koja ću da, dođe da držite, ja sam sam dala. A nema veze, drži. Ajde. Lomi! Ajde mi ne udati. Grabite se. Držite. Uzmite se. Ej, držite pre maramu tamo. Drži samo. Sve ide posljedno. E, a ja ti slomila se to. Čekala. Dobro. Da delimo lučićima tamo da se udaju i ženu. Podelite vani tu. Da. To stoje ovdje, a? Pojedimo. Thank you.
Thank you.
sam zaljubljen. Drugi kažu da sam izumljen. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono. A ja kažem da sam samo tvoj za mlado. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono. Oca i Sina, Svetoga Duha, amin. U ime Oca i Sina, Svetoga Duha, amin. U ime Oca i Sina, Svetoga Duha, amin. Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek i u vekove vekova, amin. U miru, Gospodu, se pomolimo, Gospode, pomiloj. Za višnji mir i spasenje duša naše, Gospodu, se pomolimo, Gospode, pomiloj. Za mir svega sveta, za nepokolebljivost Svete Božije Crkve i sjedinjenje naše, Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Za sve blagočestive pravoslavne hrišćane, Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Za slugu Božijeg Nebojšu i sluškinju Božijom Ekaterinu, koji se sada među sobom zaručuju za njihovo spasenje, Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Da im podari djecu za produženje roda i sve zbog čega se uzbude radi spasenja, Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Da im podari djecu za podarenje roda, sve zbog čega se uzme radi spasenja, Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Da im pošalje ljubav savršena i mirna i pomoć, Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Da budu sačuvani u jedinu misli i čvrstoj veri, da im blagoslovi nebeski krvni život, da im Gospode naš podari častan dan i posljednju stvrdinju, Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje i opasnosti, da je Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj. I sačuvaj da gore blagodarstvo tvojom, pomenuš i presvetu, prečuću, pa blagosloveno. Slavnu vladicu našu, bogorodicu i prisutnu, Marije sa svima svetima, sami sebe i drugi sačuvaj svoj, Hristu Bogu predajmo, tebi je Gospode. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, se pomolimo, Gospode, pomiluj. Gospode Bože naš, koji si od nas zaborac, unapred zaruči od crkvu Djevu čistu, blagoslovi ovo zaručenje i sjedini i sačuvaj ove sluge tvoje miru i jednodušnosti, jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Zaručuje se sluga Božji Nebojša sa sluškinjom Božjom Ekaterinom, mimo Oca i Sina, Svetoga Duha, sad uvijek i u vekove vekova. Zaručuje se sluškinja Božja Ekaterina sa slugom Božjim Nebojšom, u ime Oca i Sina, Svetoga Duha, sad uvijek i u vekove vekova. Kume, ajde dođe vam napred. Stane on ispred njih. Ovaj prsten uzme u desnu ruku, daj mi levu ruku vam. Ovaj uzme u levu. Taj prsten. Izvadi jedan i drugi prsten. Prsten. Krsti ruke ovako i jedno ispod druge. Sad samo pipni malo tam, unutra. Ajde još jedan. Ajde još jedan. I sam ti uvijek tijeko. Ajde sad sa dve ruke stavite prstom do kraja tam. Namesti to lepo.
I ovaj isto. Prema. Moj mali. Se ženite mi se? Ja, iskustvo se. Da ne iza tamo. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode Bože naš, ti bi saputnik Monko Patriarka Vrame i Sopotami koji beše poslan na njemu gospodaru sa obi svaku i otim na tijelu preko zapada, nje vode pronađe reku za zaručicu. Ti sam blagoslovi za rečenje, u slugu tvoje, Nebojšu i Ekaterine, i utvrdi njih mu zadatnu reč, utvrsti se sjedinjenje koje je od tebe, jesi ti Bog koji blagosilje, sveće i sve i sva Bože naš, tebi slavu donosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Imaš li ti, Nebojša, dobru, neiznuđenu volju i čvrstu namjeru da imaš sebi za ženu ovu Ekaterinu koju ovdje pored sebe vidiš? Da. Nisi li se obećao neku drugu? Ne možeš da čekajte snajku. Imaš li ti, Ekaterina, dobru neiznuđenu volju i čvrstu namjeru da uzmeš sebi za muža ovoga Nebojšu koju ovdje pored sebe vidiš? Da. Nisi li se obećao? Blagosloveno carstvo, Otca i Sine i Svetoga Duha, sad uvek i u vekove vekova. Amin. U miru, Gospodu, se pomolimo, Gospode, pomili. Za viši mir i spasenje duše naše, Gospod, se pomolimo, Gospode, pomili. Za mir svega sveta, za kolebo se dvorice, rekao i sjedinjenje svijek, Gospodu, se pomolimo, Gospode, pomili. Za sluge Božje, Nebojšu i Ekaterinu, koji se sada među sobom zaručuju, za njihovo spasenje, Gospod, se pomolimo, Gospode, pomili. Da bude blagoslovljen brak ovaj kao onoj koni Galilejskoj, da im podari celomudije porodna korist, da se radi gledaju sinovi i kćeri, da im daruje uživanje od dobre deci, da ispuni njima i nama sve bove koje su spasenje, da i njih i nas izbavimo od svake nevelike opasnosti i nužde, zaštiti i spasi, pominuj sopran od gore blagodaću tvojom, pominuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisnodivu Mariju sa svima svetima, sami sebe i drugim sav život svoj, Hristu Bogu predajmo, tebi je Gospode, jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode, pomili. Bože prečisti Sazdatelju celokupne tvorevine, ti si čovjekoljubljav svog rebra proca u ženu pretvorio i rekao blagoslovi rekao, rađajte se, množite se, vladajte zemljom. Jer to bi radio stajući čovjek oca svoga i majku i prepliče se ženi svoj, bit će dvoje jedno telo i one koje je Bog sastavio čovjek da ne rastave. Ti si slugu toga vrama blagoslovio, stvarno mače otvorio, ti si Isaka Rebeki podario, pored njim blagoslovio, ti si Jakova sa Rahinom sastavio, od njega 12 patrijaraha pokazao. Ti si Josipa se netko združio i porovno ljepnje Manasu podario. Ti si Zahariju savjetu primio ko pretrši njihovo čedo pokazom. Ti si iz korena Eseva izvao prisna djevoj nješao ploti rodena spasenje roda ljudskoga. Ti si po neiskazano sobe daru mnogo dobroti došao na Negalilejskoj i tamošnji brak blagosloje da bi objavio kako volja tvoja zakonati brak i rađenje djecu u njemu. Ti sam presveti vladaru, primi molbu na slugu tvojim kao tamo tako i ovdje došliš i ne vidim ni starenja tvojim. Blagoslovi brak ovaj i podaju slugama tvojim Nebojši i Ekaterini. Život mira dugovečno se bude, među su dugo se zmira potomstvo dugovečno. U deči blagodati uvedi mi vena slave. Daj im da vide rosu, odozgo, izobilje zemljsko i cpuni do ove njihove pšenice u vinem i lijem svakim dobrim, da bi davali oskodima, darajući njima i onoj koji su s njima sve što je potrebno za spasenje. Jesi Bog mirati i dobrotečko ljublja i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad uvek i u veku, u veku. Amin. Bože sveti koji se od praha zemljom stvorio čoveka i o rebra njegov sazdao ženu domu pomoćnika prema njemu, jer je tako bilo ugodno tvojom veličanstvom da čovjek to bude sam na zemlji. Ti sam i sada gospodaru, pruži ruku svoju i sada kvetavališta tvog i sjedini ovog slugu tvoga Nebojšu i usluški tvoju Ekaterinu, jer ti sjedini ženu sa mužem, druži jednu dušnost i venčaj jedno telo, darim podelju uživanju u dobroj deci, jer je tvoje moće, tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sad uvek i u vekove vekova. Amin.
Venčava se Kuga Božji Nebojša sa sluškim Božem prekatarinom, Monca i Sinestoga Duha, sad uvek i u vekove vekova. Amen. Venčava se sluškinja Božja Ekaterina sa Svetom Božjim Nebojšom, Oca i Sina Svetoga Duha, sad uvek i u vekove vekova. Amen. Ne znam kako pomogneš malo ti rukom, jer to stoji. Ne pomene se nešto mnogo. Ajde, ja mislim da se drži. Ako nešto bude ti, dobro. Gospode Bore naš, dao mi čašću venčaj, Gospode Bore naš, dao mi čašću venčaj, Gospode Bore naš, dao mi čašću venčaj. Stavio si na glave venčo drago kamenja, živo su tražili od tebe i ti si im dao. Čitanje svetog evanđelja od Jovana, slava tebi Gospode, slava tebi. U vreme ono bi svadbu ka ni Galilejskoj, i onda beše mati svoj pozvan beše Isus, jučili se njegove na svadbi, kad nesta vina reče mati svoj njemu, nema je vina Isus joj reče, šta hoćeš od mene ženo, još nije došao čas moj, reče mati njegov slugama, što god vam reče učinite, a onda beše šest kamenih sudova za vodu postavljen poručaju deskog očišćenja, koji hvatimo po dvi ili po tri mere, reče im Isus, napunite sudove vodom, napuniše do vrha, reče im Isus, zahvate sladinoste pekani koje odnesoše, a kad okusi pekanih vino koje poslalo od vode, i da izađeš od kude sluge, znate kako se zahvatale vodom, po dva pekanih ženika i reče mu, svaki čovjek dobro vino iznosi kada je sopio, onda lošije, a ti si čuvao dobro vino do sada. Ovi u Kani Galilejskoj učini Isus početak znamenja i pokaže slavu svoju, verovaš u njega učenici njegovi. I u dostojnost sladikoda smelenja osuđena smemo prizivati tebe nebeskoga Boga Otca i govoriti Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu, hleb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od nečastivoga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sad uvijek i uvijek i uvijek. Amin. Gospode, se pomolimo, Gospode, pomili. Bože, ti si sve stvorio se jednom otvorio je dug nebeskog ukrasio, ti u zajedničku čašu koji daješ, kao što stupuje brašno zajednicu, blagoslovi blagoslovu duhovnih, jer se blagoslovi ime Tvoje, poslavi zastav Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i uvek, i uvek, amin. Otca, amin. Sina, amin. Svega duha, amin. Prisna je kjeko, amin. Ima Otca, amin. Sin, amin. Svega duha nije prisna, ima je kjeko, amin. Gospodu se pomolim, Gospodu, jer se blagosti ime Tvoje, proslavi se carstvo Tvoje, Otca i Sina Svega Duha, sad uvek i u vekove vekova, amin. Vas dvoje i vas dvoje idete iza njih polako. I sa ime nekoj njeva i njeva čvrnje, i rode sina Emanuila, Boga reče onjeka, vostokim ja jemu, jego žemeni čaju šedjevo, pogla. Boga reče ovjeka,
Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode Bože naš, ti si blagosloven od godine predove vence, da se položi na one koji se zakup vraku se vidio, kao što delio nagrad co da mudrije se, čeli se dišu u tomu zakonjeni drag, ti sami pri razrešenju vena svoje sjedinjenje blagoslovi, njihove jedinstvo mi razorio svačnoj, da bi svaj blagodarili sve svetom imenu Tvome, počne i širi što vede u sad u veku veku veku, amin. Uzvi se ženeću kvala, kodi moro svojim koji Isak, preoblanice kao Jakov, podreću miru, tvoreću pravde i zapovesti Božije, a ti nevesto zvi se kao Sara, uzveseli se kao Reveka, razmnoji se kao Rahilja, radujući se svome mužu, čuvajući granice zakonjene, tako blagoslovio Bog. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Bože, Bože naš, koji se došao kani Galilejskoj, kamrični brak blagoslovio, da bi objavio kako volja Tvoja zakoniti brak i rađenje djecu njemu. Ti sam prestri vladar, upremo na slugu Tvoje blagoslovi njihovu veskilašku, množi dobro život u njihovom pivencu, njihovu častu, glob, čuvajući nam prljene neprašu, besprekutno vekove vekova. Amin. Otac, Sin i Sveti Duh, sve sve jedno slučno i životovna trojica, jedno božanstvo i carstvo, neka vas blagoslovi, neka vam podari Bog život, da predlog u životu i veri, neka vas u vas pesim za vanjskim dobrima, naslađivanjama, molitvama, sveta Bogorodice, svi sveti. Amin. Hristos, istini Bog naš, Otac se prečiste Matri, Svetlani, Svekalnik apostola, Sveti Bog venčeg cara, Rabora, apostola, Konstantine, Jelene, Sveti godinu mučnika Prokopija, i svih svetih, da nas puni spas, odvari u čovjeku ljubivu. Mojte vama svih svetih, Gospode Bože naš, pomiluj nas. Amin. Dragi mladenci, evo u hramu Božjem, u hramu gde se većina vas krstila, da ih pomaka koji su odavde rodom. Danas je naš Nebojša doveo svoju Katarinu da zajedno pred roditeljima, kumovima, prijateljima i svima ostalima da se zavetuju na večnu ljubav, da se pomolimo Bogu da oni ostanu i opstanu u svom braku. Ali uvek volim da napomenem, jer kad sveštenik čita molitvu, svi gledaju da se slikaju, a tamo si pročita nešto, ima jedna molitva koja kaže ostavit će čovjek oca svoga i majku svoju i prilepit će se ženi svojoj i bit će dvoje jedno telo. To su reči Božje koje se čitaju uvijek na venčanju, reči Gospoda našeg Isusa Hrista, gdje dvoje postoji jedno telo. Nisu više momak i devojka, nego su muž i žena, a to jest jedno. Tako da je muž dužan da čuva svoje telo, kao što je Hristos čuvao crkvu, i svoj život je Hristos predao za crkvu. Tako i mladoženja dužan da štiti svoju mladu, da je čuva onako kao što je Hristos, kaže, čuvao i dao život za svoju crkvu, a isto takođe i supruga je dužna da ona kao crkva uvek bude tu za svog supruga i za svoju porodicu. Još smo se pomolili Bogu da oni koji molitva kaže da imaju svega izobilno, da rađajući djecu imaju svega izobilno, a da od viška svoga pomažu drugim. Tako da nije greh čovjek zaradi da ima, ali je greh ako ima mnogo, a da ne da drugim. Znači da imate u izobilju sve što je vama potrebno od viška svoga da pomažete svoje prijatelje, rodbinu i ukućane i sve ostalo. Neke su srećom, ja ne bi više vremena da vam oduzimam. Neke srećan ovaj današnji čin, današnje sklapanje braka, čestitam i roditeljima i prijateljima i svima vama. U nadi da ćemo ostati i opstati na ovim našim prostorima. I, eto, pazite se, vidite kako su vremena, znate gde idete sada prema gore. Mi živimo u tim prostorima, svakodnevno je, dešava se nešto, ali eto, neke se srećan domaćinima i vama. Sad daj da mešamo ruke, čestitajte prvo jedno drugome, pa će ostali da priđu vam. Čestitajte jedno drugima, da se slikate, ajde.
Monika, oj Ljubišo, Monika. Hajde, svi izberemo djeca! Hajde, svi izberemo djeca!
Gosti, dobrodošli. Nekam je srećan danas i dan svesni svatovi. Stari svat, tri puta i da. Stari svat, Boga moli. Amin, amin. Stari svat, Boga moli. Amin, amin. Stari svat, Boga moli. Amin, amin. Dobrodošli, neka su nam živi zdravi mladenci u zdravlju veselju, da prođe ovo naše veselje, kako Bog kaže. Zdravici i njemu u zdravici. Da, da, da. Zdravice, morate. Da, da. I opet mora pula. Ne, ne, ti. Ti, ti. Moraju oni da ide u kraju, da sve svi to ne daje. Da, ljubi si, da, ljubi se odmiš. Barjaktar Boga moli. Barjaktar Boga moli. Amin, amin. Barjaktar Boga moli. Amin, amin. Barjaktar Boga moli. Amin, amin. Ali Boga, da kreš se srećam. I oduzimaš, ti uzimaš njegovu zdravicu, ti daš njemu tvoju. I ide te prosto Dragan ovamo. Ja dajem Dragan, a on daje Dragan. Da. A ja? Ti ostavite se, vraćam za tebe, i ti vraćam se, i sad gosti dobro ste nam došli. Gosti dobro ste nam došli, bolje vas našli. Ajde, svatovi! Ljudi, ne možeš da se... Bravo. Idete...
Ajde, brže, brže. Brže, sad sam uvatio zale. Sonja, Sonja. Dobrodošli. Hvala, još našli. Neka mi se srećam. Hvala. Stajka, izvoli. Šta sad, objasnim? Čekaj. Polako, polako, Sanja. Natrpaj dosta soli, svi će se najedu sa to. Da ne kuvaš mnogo. Ako? Sipi, sipi. Promišljam, mišljam. Dobrate kuće, kad ima soli, ima sve. Da. Da se složu ko soli ljaba, što kažu. I da se vodu sa sede kike do pete. Slika. Aaa, se namestila. Eto, malo. Truskaj, truskaj. Još, još. Ljuljaj, ljuljaj. Pa nije teško nešto. A ti bude dobro, pa neka bude teža. Je li tako? Tako je. Ajde, izvinite. Duboko si želim. Ajde, ovdje. Samo da se ona skloni. Upalite svetlo. A hoću sigurno malo da se štrekne moja sela. A će se preslačiš? Jo! Ne. A više si trebala da je ovo. Neka, gdje da se preslačiš. Odozgloži mi ti jednu kartu. Ajde, ajde se le. A dava mu dobro sina što mu više treba. Što mu treba će mira samo da uvidiš. Dobru snajku dobila. Da. Nešto mi srećni. Ajde, otvori da vidimo šta dala sve krva. Ne, ne, ne možemo. Ajde, ja švina da vidimo. Otvori, da vidimo. Da vidimo da nije prasna. Na, to je, nije kupila ništa. Da su slika. Ajde bre, spusti samo tu majku i ožijem. Hvala. Prvo ja nju, a? Da. Da. Češ vodu? Hoću. Ajde. Hoćeš vodu. Slava Bogu, slava Bogu, a ja da.
Oh,
počeo sam da te ljubim. Kad si se probudila. Vezi, meu, não pode.
iskoristiti. Vi imate pravo da zadržite svoje prezime, uzmete prezime bračnog druga ili da svom prezimenu dodate prezime drugog bračnog druga. Vi ste odlučili kako. Nebojša? Zadržavam svoje. Klaus. Katarina. Uzimam njegovo. Zvečani u moje ime, kao ovlašćenom licu ove opštine, proglašavam da je danas sklopljen brak između Nebojše Petrovića i Ekaterine Veljković, od danas Petrović. Thank you.
da se vrati starom dobro zlo, da me močiš, da me kiriš, da sve robo mere, da me zlomiš i potrobiš, sad je bro do vere. Ne odoljim, ne umoljim, volim te i sumišeš, da mi kao ti me dušo ubiš. Ne odoljim, ne umoljim, volim te i sumišeš, so we can.
jasno sveće proljeto, gde krije suze za zlo, kada plešeš na bola trevo. Gde krije suze za zlo, kada plešeš na bola trevo. Oči su mi mali odrasko, oči su mi klasi ponosko, srkna mi je duša slove. Shut up!
pitajte gde sam bio, nisam se ni tebi priznao. Da još jednu noć sam bio, pod prozorom njeni sastao. I slušao ga poliše, što je neko drugi bilo je. Ustoji sam ne ljubi, a ne ja mi uvijek tuđa.
mladi ili šermani i voli da me samo oko moji jedino ona si gra društvo sa mojom mala pri ajde moci, ajmo nas da idemo naša društva Ne, i kad sreća nisam izbio s nas. Ča!
suzama, već je ljubav u tom glasu, stoj na grudima. Zato mila ti ne pitaj gde i s kim sam ja. Samo grudi me, samo gasi moj žar, nije važno da nisam prosjak ili car. Da, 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 da
sings the shumi yasenje. Ime neće, podrži me njega, muze sings the shumi yasenje. I se iza ko hoćeš, zaboravi ako možeš, volim te, volim, milo moje. To su mi ruke, sve što je tvoje. I si moja, i zove mi grada. Meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana. Thank you.
teče, kosovska krv, u nama teče, kosovska krv. Dume, brate, lige me, brate, da si me život u stari dum. Jednom je neko, lokalno neko, ovdje na nebu, na zemlji kum. Dume, brate, lige me, brate, da si me život u stari dum. Kada može, beži ti i ja. Prijatelju, zdravstvo. Hvala bio. Pomozite ti je sretno ovo prijateljstvo, sretno i dugovešno, da se uvek vidimo ovako za dobro i za dobro.
srećni, rado srećni, zdrav srećni. Nije ovako malo kulašinski, na ibrik, šta da radim? Tako treba. Prijatelju, hvala ti na ovako lepoj zdravici. Nema šta drugo da kažem, samo ne potvrdi. Da se slože, da se množe, kum da ima posao. Daj Bože. I da nas okupi. Da. I uvi da nas ovako možete. Vidi, što je bilo do nas... Mi smo tako, sad je na njure. E pa sad. Ne pide šta će. Bog da ono što je dobro. Daćemo. Daj Bože. Daj Bože. Lako što je dobro. Daj Bože. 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 Daj Ja, ja sam ti zdravio jednom da probaš, a ti isto, a dej njemu opet ti tri put zlatko, ja, ja se izvučem. Priti, nek nam srećno ovo naše prijateljstvo, nek ove naše mladice prati sreća pre svega u životu, pa ćemo sve ostalo vidjeti. Ja sam samo jednom, ne znam kako je rakija, sad je ja. Hajde, hajde. Neće da ide. Poljubio, pijac. Poljubio. Daj njeni, hajde, hajde. Hajde, slajka, jao. Pomozi Bože. Hajde, Bože. Zdravlje i veselje da protekujemo. Kakav početak, takav i kraj. Neka nas Bog počuva, neka nam Bog da zdravlje i sreće, tako da se dobi, tako i da se nato. Da nas poživi, a zajedno sa njima, i njima da poželimo zdravlje i sreće napad. Da kum ima šta da radi, a mi da se okupimo, da imamo da krstimo i da mi poruče za ruku na vodi. Živjeli gosti, dobro ste mi došli svi, nek vam je srećno i dugo večno. Daj Bože. Živjeli. Živjeli. To tri puta pola. Ajde pa to tri puta. A teraz me pa to tri puta. Da vidiš kako? Eta, da. E, ovako. Prijatelji, znači, rekao sam, znači mi smo donali kafu, šećer, rekao da slučajno ne, ja, da ne zahvali. E, sad možemo, slobodno, može. Će, sad će ovo vidjeti, na podelu, s večeru, pogače. Da, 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 ne, rekao sam, ne, znaju vi naše, naučili nešto za sad. Hajde, neki je sretno, da bude dobovešno, da se uvijek ovako vidimo. Uvijek da dobro, samo se ovako ukupimo. Da, pričamo, da, neki je. Zetno i vama i nama. Dobili smo dobrog zeta, jes malo mi uzimao para, ali ubit ću ga. Sad će malo više, a? Pa sad će malo više dozivo, evo. Leće neki je zretno, pa kompa, se vidimo za nas. Ne smišao! Ej, srna ženo, ženo mi se piše, vratili se Zališio svoju mladu, ostako se mi zanosio. Ne zališio čaše vina, što sam ti ja sam prolio. Samo Miša Jane iz Nemačke zvijezila. I bogatstvo, na ljubavlje potrošeno. Ali tebe da me volim, ipak neću zaželjeno. Ja ostalo pijem, traži te, a ne zavljaj, kod sam
Kilaj na mikrofon, a tako. Ja samo pijem i tu hrije, plašim te, ale za gre, daj bato bre, ti ne gišiš svojim životom, te si luka pravi majstor, ja. Dušo moja, najmiliji svete, Rose Happy Maria, a godine lete, vreme teže, a ljubav se jača, svako svome morba gažde. Za sedi, a godine lete, vreme teše, a ljubav se jača, svako zove mora da se vraća. I ljubio sam jednom i nikada, zaljubljen sam bio, zaljubljen u mnog. Ljubio sam jednom, zaljubljen sam bio, zaljubljen u mnog. Ajmo bićo! Ubila me žena ta vatrena. Ajmo vesalo! Devojke ognjište, ili možda li što nećemo, ponero bedna se ne diskriminiše u nas. Ubila me žena ta vatrena, gorela su srca ta. Jedan kemal ako može vaciti. Kako bih mogo pomoći, prijatelju svom, ostaje sam. Slušaj moje do, kada mi to mogo pomoći, prijatelju svom, ostaje sam. Slušaj moje do, ajde! Kad bih mogo pomoći, u sve jane, mati mi pameni, da ti manje ostane. Zašto sam se vratio, to piš
zašto na uvade? Odakle si lepotice, zbog krši i želovice, ubrzaj mi srcu vidna, koliko došla ja ne vidna. Ubrzaj mi srcu vidna, koliko došla ja ne vidna. Frema, Miklica, Bregić, Bregić.
Srbom.
Adriana, Adriana, sad si tuđa žena. Tražio sam svom po svetu, ali tebe nema. Yeah.
Ne vidim se